dolazimo do situacije da možda donekle možda se osjeti prisno, da kažemo, jedna od novinarki prema Milanu, ali donekle mi kao gledalci možemo da osjetimo neku vašu favorizaciju, konkretno prema Jeleni. A to je da kad god je neko gostovao, vi ste branili da ona, da bilo koji gost vređa novinare, da vređa gledaoce, da im se prosto im upada u reč i tako dalje, ali prosto njoj nekako na sve to čutite i nekako ili progledate kroz prste ili nekako osjećate neka blagonaklonost. Evo sad ću vam reći, da, hvala vam, naravno, kada su uključenja odavde iz studija u Belu kuću, u tom slučaju novinari postavljaju pitanja našim zadrugarima i tada, da bismo se čuli i da ne bi prosto takav koncept emisije, novinar postavi pitanje, zadrugar odgovori. Ukoliko se neko nalazi ovde u ovom studiju, apsolutno svako ima pravo da dođe i u konflikt i da neko nekom kaže ili da će neko da odgovori ili neće. To je apsolutno njegovo pravo, dakle, svi su oni ovde gosti u studiju. Ja se zaista trudim i gledalci svedoci i ovom objektivnosti. Ali hvala vam, apsolutno, to je vaš utisak i vi. Njemu imate pravo, hvala vam svakako.